Kada izlazimo iz stana, a još je mrak, to znači da će bude neki baš dobar vlog. Vixi je poslala sliku prebranca, spremnog i postnih bajadera. That's enough for me. Ljudi, ja ne znam uopšte što vi sutra hoćete da dođete mene da slušate. Stvarno imaš tu dobro. Stvarno, a? Mi nju imamo 10 godina punih. Kada izlazimo iz stana, a još je mrak, to znači da će bude neki baš dobar vlog. Dobro jutro, ljudi. Kako smo? Ne znam koji je datum. Ne znam više ni da vam pričam koji je datum, zato što mnogo kasnim sa vlogovima i ne znam kad šta ide, ali dobro. 6:30 ujutru. Iz nekog razloga je mrak napolju, mislim nije iz nekog, zato što je zima pa je mrak. Malo utiče na psihu kad ustanete iz kreveta i kad krenete negde, a još nije dan, tako da, dobro. Idem na prvu televiziju, imam za jedno pola sata gostovanje u jutarnjem programu kod Jovane Joksimović, tako da sam krenuo ka tamo. Šta mi je danas highlight dana? Highlight dana mi je, gledaj ovo što se klati, izvinite. Highlight dana mi je danas što idem za Kragujevac. Vixi je poslala sliku prebranca, spremnog i postnih bajadera. That's enough for me. To je meni glavna motivacija. Bože, ja sam ko kuć u stvari, da ovako mu sliš poslasticu i on sve uradi da bi to jeo. Šta fali? Tako da, danas od obaveza imamo, znači, jutarnji program. Imam u 9 da idem u studiju da snimim voice over za kampanju, to je za reklamu za Huawei koji sam snimao pre neki dan. Onda treba da idem do Big Fashion Parka, do Non Stop Fitnessa, zato što hoću da se nateram da konačno uzmem članarinu i da nakon odmora krenem da treniram aktivno, zato što hoću nakon odmora da malo probam da raspored svoj onako isfiltriram i da imam vremena za trening, i to sam vam već pričao u vlogu. To je drugo. I što imam još od obaveza? I imam od obaveza, idem na jedan sastanak i u 12 snimam, to jest nosim paketiće sa Ivicom i Majicom. Pokupim nađe. Dobro jutro, snimam ovdje. I imam, znači, u 12 snimam, profil, i to je, znate, brand Ivica i Majica svake godine organizuju humanitarnu akciju gdje nose paketiće onima kojima je to najpotrebnije, tako da su me ove godine zvali da ja budem Deda Mraz. Da li što su dvoje pa im lično Deda Mraza, ili šalim se. Tako da u 12 idemo da to nosimo i posle toga idem kući u Kragujevac da idem prebranac i bajadere. Tako da, eto, kažem vam, to je to za danas. Čekamo da izađe sunce i mi smo kako ove kokoške i petlovi, gori smo od njih. To je to, idemo na prvu. Želim da vas upoznam sa jednim mladim, a već traženim i talentovanim momkom. Kao srednjoškolac došao je iz Kragujevca u Beograd sa fotoaparatom i jednom velikom željom da postigne uspeh. Njegov put u svet fotografije bio je popločan radom, odricanjem, usponima, padovima, ali i verom da svoj san on može da ostvari. Odustajanje nikada nije bila opcija i moć je pronalazio u sebi samom. Mladi Dušan Petrović danas je jedan od najtraženijih modnih fotografa na našim prostorima i došli smo nekako do njega. Nije bilo lako, zato što on bukvalno nema vremena ni za šta osim za svoj posao. Dobro jutro i dobrodošao. Ajde da vidiš ti šta pišu po društvenim mrežama o tebi. Malo ćemo da te hvalimo, ali bih ja voljela u stvari da ti našim gledalcima, evo, za ovo rano jutro pošalješ tu dobru energiju i taj osmeh koji tebe kraši. Jedan mlad dečko koji na svojim motivacionim tribinama šalje poruke mladima da ne odustanu od svog cilja i svojih želja. Zove se Dušan Petrović, uporan, veoma zreo, vredan. Pa sledeće kaže, nisam sigurna, ali mislim da sledeće nedelje u tržnom centru Ušće Dušan ima još jednu motivacionu tribinu. Dođite, dečko nije ni sličan njegovim starijim kolegama. Besplatno je i mislim da je tema moći u tebi. Dovoljno je da čujete njegov put, samo je sam sebe
imao. To je sve na Twitteru, ja to nisam ni video. Pravo da ti Stvarno? kažem, da, sad prvi put i ono kad sam vidio da piše Twitter, sam uzmano, jo, šta li piše. Ali kao, dobro. Misliš da je nešto loše. Pa kao Twitter, znaš, da, ali dobro, eto, baš mi je drago kad tako nešto i pročitam i čujem. Ali kako ti, sad, ajde da ne vezujemo stalno kao mudrost dolazi vremenom i iskustva te u stvari čine bogatim da bi nekog drugog ti nešto savjetovao. Kako se rade motivacioni govori za mlade ljude? Šta je problem danas mladih ljudi? Hoćeš pravo da ti kažem, ja ne znam kako se rade motivacioni govori i ja mislim da je to ono što ljude baš i privlači. Ja nekako i kroz ovaj posao modne fotografije sam stalno gledao tu neku energiju. Nikad mi nije bila toliko važna lepota i savršenost koliko da mi neko da neku tu neku, kao da kažem, energiju, a ja to upravo ljudima i dajem. Mislim, trudim se da dam. A kako ti je palo na pamet da to uopšte počneš da radiš? Nikako mi nije. Znači, bukvalno su mene ljudi zvali zato što ja to imam taj svoj YouTube kanal gde su ljudi prepoznali upravo. Meni nikad nije ni bio kao glavni cilj da ja budem motivacioni govornik i da kao budem neko motivacija. To zvuči onako gde da, bukvalno to, ali jednostavno je to spontano krenulo kad su ljudi to primetili i eto, zvali su me sa više fakulteta da predajem studentima i eto, tako to se počelo. I šta ti njima kažeš? Kažeš, dobar dan, dobrodošli, ja ću vam danas pričati o... Znaš li da ja na Instagramu kad treba da najavim, ja kažem, ljudi, ja ne znam uopšte što vi sutra hoćete da dođete mene da slušate, ja ne znam šta ću ja vama da pametno kažem, ali ja nekako uvek na sve idem nepripremljen i volim da Stvarno, pa ti si sve suprotno od onoga... Upravo ti to kažem. Ali ja baš volim da ono što mi u tom momentu, da kažem, na pameti kažem ljudima i da im upravo... Dobro, o čemu im pričaš, recimo? Pa generalno... O čemu ćeš im pričati utorak sad? Generalno, ja hoću da dođem do mladog ljudskog mozga u smislu da im kažem da je stvarno za uspeh potreban trud i rad i dosta strpljenja. Mislim, živimo u tom 21. veku, 2020. godina će sad, sve nam je dostupno i nikad nije bilo lakše da se uspe, da neko pokaže svoj talent, da neko... Ali je mnogo, da, ali onda je mnogo velika konkurencija, jel da? Jeste, mnogo velika konkurencija, ali upravo dolazimo do toga, ukoliko budeš istrajan, uspešan i budeš radio na sebi najviše, uspjećeš. Ja kažem, evo, ja sam u ovom poslu 10 godina sad, a tek posljednje 2-3 godine, da kažem, se to vidi i da i ono dešava se nešto. Da, pa i verovatno i tebi palo na pamet da treba da uzmeš nešto nečim drugim da se baviš, jel da? 100 puta, mislim 100 puta kada sam došao u Beograd nije bilo lako bilo ono tipično priča kada dođeš kao iz manjeg grada u ono veći, ali upravo je to. Nisam nikad i to je ono što isto hoću da im kažem, da je ta vera u sebi, kao što kaže i sama kampanja Moć je u tebi, da je to stvarno tako. Ja nikad se nisam plašio i ono, ako sam nešto imao sam tu neku, da kažem, jaku veru da stvarno to... A koliko ti je važna porodica, prijatelji u svemu tome? To je ono, ja kažem, evo, baš danas sam pričao, ja kažem, današnja motivacija mi je to što idem za Kragujevac malo kasnije i to je nešto što mi da... Pa to je nešto što mi puni baterije. Naprimjer, ne mogu da ostanem više od 7-8 dana, već kreće onaj radoholik u meni kao što bi sad mogao da radiš, već 7 dana ležiš. Ali bi mogao recimo da se preseliš u Kragujevac, odnosno ne da se preseliš, nego da se vratiš i da radiš u Kragujevac. Pa vidi, ovaj moj posao je takav da zahteva da ja budem u Beogradu i svi klijenti i sve je ovde, ali ja kažem u nekoj daljoj budućnosti sutra kao baba i ja ćemo da odemo u Kragujevac, da budemo u kući i da kao to bude to. Tako da, nije loša ideja. Evo, vidiš šta kažem, negde sam ga slušao, on stalno drži te tribine. Dušan misli da nema čoveka koji ne može da uspe, samo strpljenje. Niko nikad nije video koliko mi je bilo teško. Od moje 14. godine radim na sebi, nisam bio omiljen među školskim drugovima, putovao sam iz Kragujevca, to je neko tebe citirao. I onda kaže, baš mi je bilo simpatično kada fotograf Petrović objašnjava na koji način ima svog rovera već 10 godina, on ga nema suštinski, a ima ga tu negde. Ako budete u prilici, neka vam stalno nasmejan dečko to i objasni. Ajde nam objasni. Ja sam pre 1-2 nedelje dobio poziv od Ane Bučević da budem njen gost na motivacijnoj njenoj, da kažem... A za one koji u stvari ne znaju ko je Ana Bučević, da objasni. Je motivacijni govornik, dolazi iz Hrvatske i neko ko stvarno... Ma jedna od najpopularnijih, da. Stvarno jedna od najpopularnijih. Čak i ovde u Beogradu, ja sam se iznenadila kad sam videla da
Baš je bilo puno, baš je bilo puno. Da, Ja kad sam dobio poziv od nje, ja sam neko ko nju stvarno prati godinama i kao kad sam ja dobio poziv od nje nisam mogu da verujem i tad sam na tom predavanju rekao kao ljudi ja vozim Range Rover već 10 godina kao mislim šta je ta moć privlačenja i ono to pozitivno razmišljanje. Jel može to stvarno? Ajde reci mi za kraj, da li možemo stvarno da mislimo pozitivno i da li je to što ti misliš, da li to privlačiš? Je to stvarno tako? Vidi, ono što ću definitivno 24. na toj tribini koju radim u saradnji sa Huawei-em da kažem da jeste moguće, ali opet volim da kažem ne možeš da gledaš sklekove. Ukoliko samo to pratiš, a ne radiš ništa po tom pitanju, ništa se neće desiti, ali ukoliko to pratiš... Dakle, ne možeš da sediš u krevetu i da želiš. Upravo to, nego moraš i da radiš. Moraš i da želiš i da radiš. Hvala mnogo na gostovanje. Dušan Petrović, jedan od najtraženijih modnih fotografa stvarno na našim prostorima, ali osmeh i taj... Stvarno imaš tu dobre stvarno, energije. Stvarno, iako sam uslao kao pre... Pa kakve veze ima ko ima dobre energije, znaš, nije važno. Čim ga probudiš, on može da puca, tako da je to. Hvala ti. Možda da razmišljaš o tim jutarnjim tribinama, da ti kažem. Ima i mladih kojima je teško da ustaju, pa onda kad im objasniš da postoji razlog zašto bi trebalo, navići će se i da rade od 7:30, da, kao ili od 7, ili neće više biti problem da mi recimo nađemo za... Baš sam malo prepitao da kažem kako je ovo. Gotovo, upravo se završilo gostovanje. Jovana je rekla da sam mi prema pozitivnu energiju. Znači ja ne znam odakle više ja crpim iz malog prsta pozitivnu energiju kad sam toliko umoran, ali dobro. Bilo je super. Ako ćete iskreno, ne znam zašto iz ovog razloga, 100 puta sam bio u live-u i sve, ne znam, nekako baš sam imao neku tremu. Čak sam jednom onako zamucno što me jako... Je se čulo to naglo? Nije. Čak sam rekao izvini, morao sam užas, blam. Ali dobro, sve u svemu, eto, bilo je strava, vi mi već šaljete klipove da ste me snimali, zašto ljudi ne spavate, da li ste normalni. Tako da, eto, to je to, onda smo sad, nađi ja negdje, sad se razmišljamo i pričamo šta radi u 7:30 ujutru, pošto je ovo sledeće tek u 9, malo sam to, nisam lepo isplanirao. Ja sam nešto mislio kao, u 7 je jutarnji program, to do 8, pola 9. Da. I kao posle taman u 9 stižemo snimanje. Taman, top. Od 7 do 9 sa Jovanom u jutarnji. Rubrika Dušan od 7 do 9. Tako da, eto, ništa, odo smo da sednemo, različit ćemo na klupicu ispred pekare, kako je počelo. On to centrira kameru. Da. Ali ne vidiš se. Ljudi, sad sam ušao na Twitter, pošto sad u jutarnjem je Jovana čitala neki Twitter, pa sam ja bio zunoma, kad je to pisao? Iko. Ali, moram samo da vam pročitam neke zanimljive tweetove. Gde je sad ono? Sad mi je to otišlo dole, zato što sam ih pročitao. Nisam znala da je Dušan Petrović iz Kragujevca, kao konstatacija. Ne razumem ko je i šta je Dušan Petrović. Ne razumem ni ja, brate moj. Veruj mi da ne znam, jutros mi je pisalo u jutarnjem da sam motivacioni govornik. Kome je dosadno, pazite ovo, kome je dosadno, ovog meseca u Beogradu Dušan Petrović održava predavanje i karte su besplatne. Požurite u Huawei radnju u Ušću, u mesecu ograničena. Znači, samo kome je dosadno. Mislim da je mekše. Ste vi naručili? Pa dobro jutro. Joj, Dušan, što hvali, dajte kafe. A, reci, ja. Si dobro? Jesam. Čekali smo ispred da se otvori, a onda smo vidjeli da ovdje ima ipak ljudi, kako se zove. 20 minuta smo sedeli u kolima, samo da to da ti kažem. Je sve malo javno da ti prokomentariš. Šta? Da si čekao ispred kafeterije koja je otvorila. Snima si vlog za YouTube, tako da čuješ. Evo si. Moram samo glavnu osobu u kafeteriji. Zaslužila što sam probao sve kafe ikada ovdje. Znači, kasnim na snimanje 17 minuta. Bukvalno nisam mogao da nađem parking nigdje, sad sam ostavio
u kolima na sva 4. Tamo negdje. Zbog ovoga je ovaj posao uzbudljiv, znaš, u posljednjoj sekundi kad se Mijenjanje. Prvo da zamisliš u glavi. Još malo spari. Aha. Bitne je samo iskrene emocije i ljubav prema onome što da bereš da je tvoj poziv. A uspeh možeš prvo da zamisliš u glavi. Opet sam prvo zbrzao. Ovo, ali uspjeh možeš da zamisliš u glavi, znači glasnije isto, tu da spustiš baš... Aha, dobro, ajde. Nigdje mi se š ne čuje, jebate. Nije, mislim, ja mislim da ne očekujem niko da ovo bude izgovoreno, mislim, ovo je tvoj glas. Da. Čujete svi, Kad ti je u bioskopu? 24. 24. Znači, ne znam ni šta ću ni da pričam, čovječe, za 3 sata otišlo 200 kada. Da. Zamisli da je izašao video pre toga. Da. Znači, nije lako ovim ljudima i ovim naravnorima. Što se bude ponoviti? Bitna je samo iskrena ljubav i emocija prema onome što osjećaš. Ljudi, završio sam snimanje, znate što ima novo? Iščupao sam branik. Znači, ne znam kad sam uopšte, sad kad sam se uparkirao, pošto nigdje nije bilo mesta, izgleda da sam se nasadio na ivičnjak i sad kad sam izašao, dobro da sam, mislim, ja ovo nisam ni vidio, nego mi je čovjek rekao da mi je, Čovjek ti je rekao da pokupiš stvari za sobom. Nova godina će uskoro i moj odmor. Nađa mi se trenutno smeje zato što sam odvalio branik. Jel mnogo strašno? Da. Ja, ljudi moji. Čekaj. Znate da sam vas pitao za NutriBullet i za još neke stvari iz Delimana i evo, uzeo sam. A nije sponzorisano, stvarno sam uzeo, ovako. Smo ovo dobro namestili? Jeste. Ne znam, nikad nisam koristio GoPro. Čekali smo tebe da te pitamo. Znači, rećemo live odmah? Da. Aj mi samo reci nešto što treba da radim. Ne znam ništa, mi nemamo nikakav plan, mi se znači bukvalno ništa, družimo se, blejimo, kako se zove, vozimo se ka tvojoj drugarici i pričamo neke opće... Aj ćemo da pričamo da idemo ka mojoj drugarici. Pa, jer prati? Ali neću da ih kažem. Da prati Ivicu i Majicu, možda i ne prati, pa da. I onda u tom smislu kako se zove, ne čak idemo na live. Na live. Tako, ljudi, čujete, sve radimo u posljednjem... Evo, nećeš moći to. Smo krenuli live. A gdje idemo mi? Idemo na... Hoćeš da... Aha, ti ćeš da voziš. A što ćeš ti da voziš? Sve jedno. Idemo, bože, kako zove to? Tamo Braći Jerković stadion... Stadion. I to sve. Ja znam, navodi. Ajde. Idemo da snimamo... Nismo upalili, upali ovaj... Aha, kako se zove... gasim vlog, idemo da snimamo. Pošto, je li live krenuo? Jeste. Stres. Čekaj. Ljudi, završili smo. Nisam vas snimao ništa zato što smo snimali GoPro-om live. I onda nisam nijat da palim vlog kameru. Ali... Dobio sam majicu. Šta ti palo? Telefon. Dobio sam majicu. Kaže da spavam u nju i onu ću s pomoću da je nosim ovako. Idemo. Evo. Čije... Vidjeli ste čiji je Dušan bio da mrazi, kako je iznenadio svoju drugaricu. A vi ostavite komentar i možda vi dobijete priliku da budete nečiji da mrazi. Kako što? Da, ajde. Neki ćao, nešto. Pa dobro, bilo je to. Ne, pokazali smo ovako kao da ide na video. A, kako je? To. Narode, krećemo za Kragujevac. Koliko ima sad? 10 do 4. Pantalone mi spadaju. To znači da sam smršao? Ne. A nije, ali vola stvarno koliko... Ne jedeš. Pa ne, nego ništa specijalno, realno ne jedemo. A možemo shvatim sad da skoro dobro to. Da, mislim ja sam jeo to, ti samo da. Stavio sam Hanzaplas zato što meni kad izađe bubuljica ja to kopam do iznemoglosti, a kad stavim Hanzaplas onda ne mogu da je kopam. Bože, to kućetu kad staviš ono oko vrata. Znaš ono da ne bili iza rane. Večito pitanje koje ja postavljam, evo Dejana u kolima može da potvrdi, kad su ovakve gužve u pitanju. Ko je taj prvi koji ide polako? I sad mi svi stojimo ovdje zbog njega. Znači, kako nastaju gužve? Možda mi neko objasni da izuzmemo semafore i to. Znači, neko mora da je spor. 1 hour later. Moja pila, gdje si? Gdje si? Kaži ćao vlogu.
Jeli, koliko se nismo vidjeli? Jeli. Njuško? Moj Njuško. Došlo je vreme što vam cijel dan pričam u vlogu za majkine bajadere. Što su dobre, Biksi. Hvala. A? Ima još. No, hvala Bogu da ima. Zamisli da nema. Dame i gospodo. Stigo mi je PR paket od majke. Kažem, stigo mi je PR paket od majke. Ovo ti je friteza bez ulja. Znaš, ono... Danas sam uzeo, evo sad da otvaram ovdje. I samo da ne mislite da imam sad neki deal sa Delimanom, nemam nikakav deal. Znači ovo sam čuo i ono preporuke imam na 1.000.000 strana. Samo da se razumemo, znači uopšte ovo nije ništa sponzorisano, još jednom kažem, ali jel se sjećate da sam u jednom vlogu pitao kakav je NutriBullet? I daj da kažem, 90% vas mi je reklo da je dobar, tako da, evo, uzeo sam da probam. I ovo isto air fryer, bože, kao da sam cooking channel. Kao da treba da pričamo o receptima. Inače, vidite ovo, to vam nisam ni pokazao, vidiš što ima magneta, čovječe, morat ću da brojim, da vidim koliko ima. Viksi, ćeš ti javiš za vlog? Nećeš. Da vidimo šta se dobija u NutriBulletu. Vidi koliko ima recepti za smutije. Onda se dobiju još jedni recepti za smutije, uputstvo za upotrebu. To je to. Dve kutije. Delimano, bolje bi vam bilo da se javite. Znači, znate šta meni bilo najteže generalno kad pravim smutije? Da je ono kad napravim pa ne znam ušla da ih nosim. I ono non stop u flaše i to. I sad konačno još ima ovo. Poklopiš ga i mirna ti glava. Je to? Jeste, nije baš reprezentativno za YouTube, ali eto, to tako izgleda. Znači, NutriBullet, jedna ova, druga ova, za suvo ovo sečenje. Pa imaš nešto? Ima i ovo. Tako da, 2 nova proizvoda. Biksi samo da se javi za vlog, jedva sam je naterao. Ajde ko meni, ajde, kako se mi mazimo, ajde, ne, dođi gore, ajde, gore, ajde ovdje, dođi, tako je, guzice moja, najlepša, jola. Jo, ljudi, znate vi kako na meni fali 100 puta tamo u BG-u, bukvalno samo ako da zaglavim, da me smiri malo, vidite to prase moje, to je moje prase, to je moje, znate vi da Minju imamo, šta je, što prodaš, Minju imamo 10 godina punih. Dođi, spasi me, nije mi dobro. Editovao sam fotke do sad, 20 do 2 je, odo da se istuširam i da se komiram i da probam da se makar noćas naspavam, poslije 100 godina. Hvala vam što ste gledali ovaj vlog, danas ne znam ni što se sve desilo. Dobro, danas sam bio u jutarnjem programu i snimao sam voice over i paketić smo delali i svi u jednom danu. Ajde, laku noć. Ukoliko vam se sviđa, lajkujte i subscribeujte se na kanal. Ukoliko vam se ne sviđa, možete da mi slobodno kažete šta vam se nije svidjelo. I to je to, Una je već legla, u fazonu je, ajde, kasno je. Ajde, ćao.